Poštovani gledalci, kada se govori o salonima automobila, to uvek izaziva veliku pažnju, pre svega onih koji posećuju takvu priredbu. Ovih dana posetili smo jedan grad u kome po prvi put se organizuje salon automobila. Reč je o Nišu. Organizovali su Automoto Fest. Prvi put Niš pokušava da se upiše u spisak gradova koji organizuju sajmove. Otvoreći ovu neobičnu, a za njih vrlo značajnu priredbu, evo šta je o svemu rekao gradonačelnik Niša. Poštovani gosti, poštovani prijatelji, dobrodošli na prvi sajam automobila u Nišu. Dozvolite mi da pre svega zahvalim organizatoru na hrabrosti da se odluče da po prvi put sajam ovakve vrste organizuju u Nišu. I zaista je bila potrebna hrabrost, ali i podrška svih prodavaca, distributera i dilera automobila i prateće opreme koji rade u Nišu i ovom regionu. I ja se ovom prilikom zahvaljujem i svima vama koji ste omogućili da ova hala Sportskog centra Čair danas izgleda ovako. Grad Niš je tu da podržava svaku inicijativu. Ja bih voleo da kao gradonačelnik što više inicijativa upravo dolazi iz privatnog sektora, jer samo na taj način možemo da očekujemo da idemo stalno napred i sa željom da ovaj sajam automobila postane tradicionalan, ja ga proglašavam otvorenim. Očigledno, Nišlije hrabro kreću napred. Treba im čestitati, zaista se pridružujemo tim čestitkama, jer u sportskoj hali Čair okupili su na oko 2.500 kvadratnih metara oko 20 izlagača, čak su bile i dve srpske premijere. Predstavljena je Škoda Yeti i Audi A5 Sportback. Naravno, tu je bilo dosta prateće opreme, prodavaca delova, ali što je najvažnije, već prvog dana kažu da je bilo oko 6.000 posetilaca. To na najbolji način potvrđuje da je ta priredba za taj region izuzetno značajna. Zato treba verovati gradonačelniku kad kaže da će to postati tradicionalna manifestacija u Nišu. Verujemo da hoće, još jednom čestitke Nišlijama i nadamo se da će postati sajamski grad.